it's such a fight. But you're just in my way. Thank you.
Dokupatila iz vaših snova preko modernog web shopa fontana.rs. Sve za vaše kupatilo na jednom mestu. Najveći izbor sudopada u zemlji. Fontana.rs 024-530-630. Danas na netu, sutra u paketu. Obuća Hot Top Shop. Poruči omiljeni model preko sajta, Facebooka ili Instagrama. Obuća Hot Top Shop. Dobar dan, i jel vi reklamirate ove pingvine što rade? Da, imamo široku lepezu mi ideja kućnih i profesionalnih klima uređaja, između ostalog i takozvane pingvin klime. E, ovaj moj uopšte ne lade. Jeste ga dobro povezali, uključili u struju? Jesam, ali izbio košoć i getno sam ga povratio u život. Mislim, pingvina. Gospodine, gde ste nabavili tog pingvina? Ovaj preko niče Botovana iz ovoj štiti pingvina. Vama, gospodine, treba pingvin klima uređe. U procesu proizvodnjem ideja klima uređaja nije stradao ni jedan pingvin. Jel možete djoremo mi za te pingvine, a? Da li govoriš engleski jezik? Da, jes. Da li si završio srednju školu? Jes, da, da. E, imaš zagarantovan posao u Kini. Global Tesla College i Asian Adventures pozivaju te da postaneš sertifikovani predavač engleskog jezika u Kini. www.asianadventures.com.